Treba li nam Evropska unija? Evropska unija treba. Zašto mislite? Pa što se tiče ekonomskih odnosa, bolje bi možda prošli u toj razmeni sa njima. Bolje imati nekog prijatelja u toj razmeni nego ne imati nikoga. Gdje god je bolje, nek bude bolje i nama. Šta da kažem? Jel tako? A to za vas treba da se zaposli omladna, jok da odaju po ulicama. Da. Zašto mislite? Zato što je bolji standard života, bolje su plate, uređenije društvo, uređeniji sistem. Ne. Zašto? Pa šta će nam? Ne daje nam nikakvu pomoć, samo nas dave. Od uvek smo mi bili Evropa i ne treba da se izdvajamo iz Evrope. S obzirom koliko smo, u kakvoj smo situaciji, baš mislim, nemam baš neko veliko poverenje u Evropsku uniju. Eto. Treba nam, šta je? Ali će biti bolja. Ako? Treba li nam Evropska unija? Što se mene lično tiče, trebala. Trebala bi nam. Međutim, mogu slobodno da kažem, Vojvodina je već Evropska unija. Treba nam Evropa kao Evropa, ali baš Evropska unija, mislim, toliko nas uslovljavaju da više ne znam zašto bi nam trebala. Možda i ne. Zašto? Ba tako. Pravili su nam štete, koji kakvi okolo, niko nas nije cenio, sad mi tu spašamo koji koga. Što da ne? Ja mislim da nećem sa tim biti ništa oštećen. Ako su tolike države uključile, što ne bi imi? Mi smo Evropljani, iako nismo u Evropskoj uniji. Ali treba, ali ne po svaku cenu. Znači, ne treba dati telo i dušu da bi se ušlo u Evropsku uniju. Treba ući u te razne institucije evropske, ali kažem, ne po svaku cenu. Ono je dobro iz ekonomskih razloga. Ali kad pogledamo kakva previranja se dešava u Evropskoj uniji i šta se sve dešavalo i sa Grčkom, i sa Portugalijom, i sa Španijom, da je to... Ali opet i pored svega toga trebalo da uđemo. Pitanje za svakog ponaosob, ne bi se ja izjašnjavao. Pa možda bi trebalo. Zašto? Pa kao bolje bi život bio.